Za Aleksinac.net govori Julijana Radulović i naša sugrađanka koja je poreklom iz Rusije. Julijana, dobar dan. Evo nas ovde u gradskom parku Brđanka. Ti si me sačekala. Jer to namerno, pored ruskog spomenika? Jeste, baš lepo mesto. Jer znaš kakve veze ta ima spomenik sa Rusijom? Jes. Kakve veze ima? To je spomenik podignut posle srpsko-turskog rata. 1880. godine. Tako je. Srbi i Rusi su uvek sarađivali i bili braća. Ok, mi smo ovde danas nekim drugim povodom. Ti si, danas živiš u Aleksincu. Takođe, baviš se humanitarnim radom, sa suncokretima, sa raznim udruženjima. Kaži mi, molim te, ja sam čuo, u nedelju se sprema neki specijalni bazar. Kakav će to bazar da bude? Mi smo ja i moja drugarica, koja je ista iz Rusije, spremamo jela ruska, pilmeni i vareniki. Zbog toga što i ja i ona majka, i čujeli smo da treba pomoć dečjem odeljenju i mi smo odlučili da hoćemo da prodate ove naše jelo i pare koje mi dobijem da poklonimo od srca za dečje odeljenje. Kakva su to jela? Jer su to neki slatkiši, jer to neka ne, slana jela? Ne, to je baš sitno jela. Kod nas u Rusiji je to kao brza hrana. U svake porodice, u frižiter, u zamrzivač, u stvari, ima to jela koje dođeš na brzinu, za 10 minuta gotova cela porodica sita. Ovo je kao meso u testu. To je, možeš da kažeš, knedli. To je naše pilmeni. A vareniki, to je malo veći od pilmeni i tamo ide krompir s šampinjonami, to je baš postno, još malo će dođe post kod nas i to isto možete da kuvajte i da probajte. To je jelo. To je jelo, da. Julija, znači u nedelju, u koliko sati? U nedelju, u centra Aleksinca, u 11 sati, očekivamo puno ljudi da dođete, da probajte, da pomognemo svi našemu dječjemu odeljenju. U 11 sati, od 11 do 12 otprilike, mi smo, to bude i pečena, i pržena, i kuvana, bar na neki način probajte što vam više odgovara. I nadam se da vam to zasviđa. I vi da pravimo još da neke. Pravimo još nešto. Možda baš ovde u gradskom parku Brđanka kod ruskog spomenika. Tako je. Da, to bi bilo isto lepo. Da budem i za Rusiju pričam i za Srbiju. Ja bih te ispitao još nešto. Kako ti se sviđa život u Aleksincu? Sve bolje i bolje. Svaki dan sve bolje i bolje. I ti si inače iz velikog grada. Ja sam iz Tomska, iz velikog grada. Ali malo ladnije, severnije, kako kažeš. Ovde i lepo, i vreme, i ljudi. Aleksinac, Barhod i mali grad, ali ljudi zlatni. Ne znam kako da kažeš, ali mene sve ovde sviđa. Baš je zanimljivo ta tvoja teza. Julija, hvala ti što govoriš za Aleksinac.net. Znači u nedelju 11 u centru grada, da, slobodno mogu da kažem, ruski bazar za dečje odeljenje. Tako je, da hvala pomognem ti svim. Pa se vidimo, sve najbolje. Vidimo se.